Kalinovica. Izletište je iznad Soko Banje na Uzrenu. Ovde gde pokazujem, bila je kuća. To je moje rodno mesto i kuća u kojoj sam se rodio. Kuća je srušena, zemljište je vlasništvo Srbija šuma, mislim. Baka i deka su imali restoran. A ovo je česma. Česma Kalinovica. Ovde su bile muška i ženska voda. Voda sada ne ide odatle. Neko je probio cevi, evo ovde. Voda je ledena. Evo sad ćete probati. U ovom kanalu se ladilo pivo, lubenica. Hajde da probamo vodu. Au! Priroda je još uvek lepa, kuće nema, ali priroda je prelepa i voda je još uvek ledena. Natočit ću vodu i nosim je za Beograd. Ovako nešto se ne propušta. Ovde su spoj bukove šume i tamo vidjet ćete pored mojih kola pa gore iznad gde sad pokazujem je borova šuma. Borova šuma sa šumskim jagodama. Predivno mesto.